ja sam Nađa. Ja sam mama. I nas dve danas idemo po prvi put 2021. godine na plažu! Dobro, naravno, nećemo se kupamo, ali sunčice bude, tako da pratite nas. A pre toga imamo neke obaveze, tako da sad ćete nas pratiti svuda. Ponovo ne radi ljudi, ja imam jedan paket koji je stigao još 19. znači dok sam ja bila u Parizu i zaglavljen je ovde u pošti koja nije radila sve do danas zato što ima zaraženih radnika i onda su zatvorili i danas otvaraju, a sad mi je pauza za ručak, tako da možda kad se budemo vraćale možemo da uzmemo taj moj paket pre nego što ga vrate. Neče, ako vas malo zanima kakvo je stanje ovde, bukvalno ovako preko dana ljudi se šetaju, idu gde treba, sve je normalno, samo što ništa ne radi, sve je zatvoreno i onda ljudi samo mogu da gledaju izloge, ali inače ovako šetaju i kad je lepo vreme, kad je vikend, stvarno ima puno ljudi. Uveče kad stvarno kao ne treba da bude nikog posle 7, ima ljudi, nema previše, vikendom ima previše, gleli su otvoreni. Mama, mogu da kupim patike. Ne mogu sad da kupim, misliš, moram preko interneta. Jer sad ću vam pokažem koje mi se patike sviđa. A evo zatvaraju. No. Ali jeste, to je onaj valjda Kliki Collect. Ove patike mi se sviđa, sad ću vam pokažem. One. Želim njih. Njih. Mene su mnogo lepe. I ove kapice su preslatke. Ali vidite, svaka prodavnica ima kao ovo svoje gde možete da ih nađete i da poručite ako nešto hoćete. I onda dođete, pokucate valjda ovde, oni otvore i vi uzmete. Mnogo su mi slatke ove kapice. Što se zatvaraju sa strane. Ajmo. Meni se ništa osim tih žutih ne sviđa. Ali sad ovo šareno, gledaj. Ne, to mi se bez veze nekako. Ali žute su mi okej. Ali vidi, isti materijal, samo modeliran. Baš bez veze, baš mi se ne sviđa. Nije meni. Mada mi je interesantno. Nekad da se složimo da su samo žute lepe. Ne, interesantno mi je. A žute su ekstra. Ali im tanka štikla ili debela? Tank. Normalno, u stvari nije toliko tanka kao ta. Jest. Malo je deke. Malo, malo. Malo, malo. Sad ćemo Madar i ja da vam pokažemo svoje outfite. Madar, ti prva. Čekaj da te snimimo u stvari ovako. Koja je iz Lovis. Eto, ne znam kako. Lovis, ja mislim. Tako sam dobila od mojih devojaka. Tako je, onda imaš tašnu. A ja tašnu. Ovo je, šta je ovo, Galan, Tri Paris. Jeste. I njene čizmice. Moje cipele što sam dobila za rođendan od mojih čerki. I ima Gucci naočare. Ima baš tvoje. Wow. Evo ja da vam pokažem sebe. Ja imam moje naočare koje su sa Polet sajta. Ova majica koja ima ovu rupicu ovde je iz Revolva. Ispod imam crni kupać, je običan. Ovo znate da sam kupila u nekoj jižnjoj prodavnici. Ovo je... Ovo preko. Ovo su NKD pantalone, Nike patike, moje ovo prelepo kao što vidite za nogu. I imamo Givenchy torbu koju, ne znam sad da vam kažem sa kog je sajta, ali uglavnom vidjet ćete na Instagramu, objavit ću i tagovat ću. Yes, yes, bye bye. Promenila sam naočare, sad imam ove iz Revolva za sunce. Upravo smo mama i ja bile, imamo zakazano kod lekara. Ja... U 2, mama u 3 i 15 valjda ili 30, nebitno. I uglavnom sad je 2 i mi smo otišle, ali ona kasni, tako da sam rekla da se vratimo za 30-45 minuta. Tako da sad ne znamo šta da radimo jer smo mi htjeli da odem ja, pa da idemo na plažu pa da se vratimo za mamu. Ali sad ćemo morati da čekamo i za mene i za mamu, tako da možda odem u neki park. Pa šta je ovo pored? Vidiš, tu piše nešto zeleneno, ne? Ajmo, to je ovdje. Idemo u neko zelenilo. Da, upravo je mama, ako uopšte može i da se uđe, ako radi park. Sad ćemo da vidimo. Znači, jako je toplo danas, stvarno, ja sam ušla unutra krenula se kuvam, pa sam se svukla. I park je otvoren. Slatko, ali gde ćemo da sednemo? Ajmo tamo, na... negde. Ovdje je inače ulaz za tramvaj. Šta je ovo, što užasno izgleda. I ovdje je biblioteka, tamo iza, ova je biblioteka velika. Tako da sad ćemo negdje, evo tu ćemo da sednemo. Ima i fontanica.
Slatko. Slatko, nisam bila nikada ovde. Čekamo. I evo naseli smo na plažu, mama ide da uđe u vodu. Jel hladna? Hladna. Ajde uđeš malo. Ti ne možeš, a? Sad ću ja da sizujem pa da uđem. Ne odgovara ovo man. Ono bilo upozorno, ja ću da uđem, ja ću ovo, ja ću ono. Pravi se hrabra nešto. Ja sam inače bukla gore kupaći i odlučila sam se sunčem jer sam bela kao sneg, bukvalno. Tako da danas smo peškirić, malo sam i donji deo kupaća jer ima ljudi koji se sunčaju. Eno one devojke, malo da vam pokažem. Tako da ću da zavrnem ove pantalone i gore sam bukla kupaći da se sunčem. Mama kaže nismo podali krem. Nismo, pa nećemo puno. A bela sam kao sirna kadri, pogledaj me i ti se žališ da si bela. Mnogo sam bela. Ja sam mnogo bela. Mnogo je hladna voda, ja sam htjela da se kupim. Samo sam mislila da ću da mogu. Znaš kako mi ledeno? Sutra, možda je sutra toplije, sutra ćemo da se kupamo. Sutra malo, nema šanse, bit će isto hladno. Pa vidjet ćemo. U stvari nekima nije, ali ja sam mnogo... Neki se kupaju ljudi. Strašljiva i zimljiva i... Ali ovo su neki mladi... Mladi ljudi. Pa ti ćeš možda da se... Oni se jedine kupaju, ja bi mogla. Eno ih tamo, vidite? Neka dečica i mladi. Ali oni se jedini. Ja sam se kupala. Baš ću da idem da pipnem vodu. Ajde. Sad ćemo da vidimo da li će ona moći da izdrži. A ja se ladu. Aha, kao ne... Kao je... Ja bi mogla da uđem da se kupim, ako moram. Ali ja se ladu. A mogla bi? Misliš da bi mogla? Ovako deluje kao da nije hladno, ali kad... Brzo je nekako mirna i sije sunce, pa će... A ne, hladna je, hladna je. Mnogo reže. Aha, da ledi ti noge u sekundi. Aha. A zamisli oni tamo što se kupaju. Ja ne razumem. Pa njima treba sve za ledu. Ali no, to je samo dok uđeš. Kad skočiš i plivaš, ono bi moglo da se izdrži. Pa vratno... Pa ćemo sutra da probamo onda. Ajde. Čekaj, lijepo, lijepo, lijepo. Dogovoreno. Evo, kamenje! Ljudi moji, meni je jako lijepo, ne vidim apsolutno šta snimam. Vidim da imam neku, ovo je neka moja ruke. Čekajte da sednem onda da biste me bolje videli. Meni je, ja uživam u životu trenutno, ali fali mi jasno, iskreno. Gdje ti je jasno? Pa ima onaj na naduvavanje. Pa daj. Uglavnom, uživamo, jako je toplo, jako je lijepo, ovo sunce pržima da izgorimo. I tako. Anđela nije htjela pođe s nama. Ima obaveze, kaže žena. Žena? Žena. Rekla mi ja imam obaveze. Ima i obaveze. E, neko me je pitao negde, jel imam, gde imam neku modricu? Gde? Ne, mislim... Nemoj su naruči. Nije. Da, ali nije u tome bilo. Možda i to bilo. Neko me na slici poslednji pitao kao da ti modricu. Ovu modricu mi je stvorila Anđela, a mislim da mi je ovde nešto izgledalo kod da imam modricu, ali nisam, to mi je ova koska ovdje bila. Pa pala senka čudna. Uglavnom, jako bijelo izgledam na ovoj kameri, tako ću prekinem se s njom. Mama jede. Ja kad ću dar, meni odmah izlazim. I meni odmah, ja mnogo mi lako izlazim. A stalno se čupnem. Ovako me samo štipneš, gotovo, ja već imam modricu. Bye! Danas je sutra. I evo nas ponovo na plaži, vidite kako je voda lepa. Kako volim kad ovako ima... Ovako različito, ne znam kako da ovo kažem. I mama i ja ćemo danas da uđemo u vodu. Si srećna, mama? Ja, nisam. I ja sam. I ja isto tako, ako je prehladna, a jeste 100%. Ne znam da li ne. Ući ćemo, ući ćemo. Pa ćemo da se sunčamo malo. Anđela je opet zauzeta i nije krenula s nama. Ja mislim da je ja, čak i kad bi živjela ovdje jedno 100 godina, ja sam nikada ne bi prekinula se divim morom, stvarno. Obožavam more. Pogledajte ovu lepotu. Mi se sunčamo. Ali, kao legle smo da nas ugreje sunce. Da bi skočila. Da bi skočila u vodu. Ali nešto nas danas ne greje sunce, nije toliko toplo kao juče. A greje nas, ali nas ne greje da nam bude vrućina. Zato što nas vetar hladi.
užas. I ja sad nema šanse da imam hrabrosti da skočim. Ja imam hrabrosti i ja ću da skočim. E, dobro, ja ću da te snimam. I ti ćeš da skočiš. Mogu, ja moram da te snimam. Ne, skočit ćeš sam. Jel da moram da te snimam? Snimat ćemo se, postavit ćemo ovako kameru. Ovdje ćemo da stavimo kameru i onda ćemo tamo da upadnemo. Ne. Da. Smijem. Vezuje kosu, pripreme za vodu. Vidi mi kosu. Da vidi, da vidi. Wow, što si lijepa. Nemoj sad bela na kameru, srcem. Neću da te snimam celu, snimat ću te sad samo na noge. Kamenje ledeno. Nemoj noge da mi snimaš, molim te. Ja ne vidim ništa. Nije hladno, moram sebi u glavi da kažem da nije hladno i onda nije. Spravi se. Nije hladno. Nije hladno. Nije hladno. Nije hladno. Nije hladno. Ja. Ne mogu da te snimam kako želiš. Ma ne vidim ništa od ovog sunca. Nije. Nađa, a kako nije hladno, sunce greje. Ona je stvarno, sunce ne ovdje greje, nema vetar, ali voda mi ledi noge. Pa ja ne znam da si ti čuješ, daleko si mnogo. Voda mi ledi noge. Jem, dva, tri. Le, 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 jao, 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 nije hladno, nije hladno, nije hladno. Bravo, Nađa, yes! Like, share, subscribe. Buć! Buć! Ajde, a neću ništa. Jel slana? Ajde malo mrdaj, mrdaj, mrdaj. Plivaj, plivaj. Plivaj! Nađa se okupala, prva, prva. Bravo, Nađa. Bravo za me. Jel je ledena? Da! Stvarno? Da! Ja ne smem. Pokazi tu kameru. Šta? Hladno. Užas. A nema šans. Ti nisi normalna. Ledena je. Evo ovaj čovjek je odmah kućnu nakon mene. Ja, ni do kolena. Ni do kolena. Ajde bar do kolena. Ajde, do kolena. Šta nema šans? Da bi se zaljurila. Evo, sad nije toliko strašno, mislim, jeste mi ladno i smrzla sam se, ali... Ja se sunčam. Mama razgovara telefonom od malo prije. Meni je top, ja uživam. Baš mi je lepo. A kad ih uzmeš? Top. Ljudi, sad mogu da kažem, kupala sam se u Marku. Ljudi, imam debelo. Znam, pa je. I ljudi, stigli smo kući još malo pre, ja se još nisam istuširala posliću, ali sam nas spremila večeru da se ja pohvalim, pošto se Anđela stalno hvali. Evo da vam pokažem šta je danas na meniju. Imamo jako lepo meso. Ta-na-na-na. Onda imamo, ne znam koje je ovo meso, da budem iskreno. Onda imamo pirinač sa, kako se zove ovo, pečurkama. I imamo prelepu salatu sa avokadom, paradajzom i zelenom salatom. Tada, sad čekamo Anđelu da se vrati pošto je otišla da prošeta baby, a mama je u sobi priča telefonom, tako da... Jej! Mama daje baby da jede ovo što mi jedemo sa malo mesa, jer ova naša diva izvoljeva. A, baby, si gladna? Zatrebna je. Anđela, izvoli po soli, pošto sam se Anđela pre neko večer žalila kad smo mama i ja spremali da jedemo, kako je sve preslano. Probaj pirinač pa ga po soli. Nisam spremila ono, one pljeskavice. Nismo spremila svoj meso. Nismo, zato što smo... Zajezmila sam se pa sam začinjela svoj meso i onda nisam... Moje, stavljala si luk. Jo, vidi. Ja sam ga ti... Dobro, Anđela, ne bi te ni luk, ne osjećaš ga. Ajde, po soli. Da vidimo koliko Anđela. Sve se nešto žali. I gled koliko ona posolila, a mi kao ne posolimo tamo. Zato što niste pa... I salatu i meso probaj da li ti je neslano. Ili preslano. Idemo da jedemo ljudi i javljamo se kad smo sve smazale. Od svega je ostalo samo ovo. Anđela? Upravo smo slušali bravo predsjednika Francuske. Pa nije bilo to, bilo pitanje za... Preukusno je, ali... Ali kaže i za predsjednika Francuske. I dravi predsjednik Francuske Emmanuel Macron je govorio pre nekih pola sata. I moram da vam kažem da su na internetu napravili jednu igru.
koliko gutalja kad god bude pomenuo neku reč. Stani, nije mi se učitala. Pa onda ovde piše za svaku... Da slušamo ceo razgovor i da pijemo. Da, svaki put kad kaže nešto od ovoga. Svaki put kad pomene neko od ovih reči, ima tačno koliko gutalja alkohola treba da popijete. Ima i na eks. S obzirom da već godinu dana, kad god drži govor, on pominje jedne te iste reči. Mes chers compatriotes, to je kao moj dragi građani, kao, ne građani. Compatriote. Da. Ali to na našem ne zvuči. Onda kumba ili ti. Borba. Sacrifice. Žrtvovanje. Žrtvovanje. Notre personnel soignant, naši medicinski radnici. Confinement ili ti. Karantin. Dekonfinement progresiv. Za dekonfinement progresiv, znači za progresivan... Progresivan... Ne, karantina, skidanje karantina, tad na eks. I na eks također kad kaže vakcina. Vakcina. A čekaj, kolika čaša? Sućna podrška. Pa to, kolika god da ti je čaša. Petit commerce, to su male prodavnice, pošto su ove sve to zatvoreno, jo, neke gluposti. Ekonomija, jedan gutelj. Responsabilite, odgovornost, pet gutelja. To je rekao jedno pet puta ovog puta. Pet puta ovog puta. Da, napijete se. Na toj noti ćemo završiti. Hvala ti ova drška. A kako je mene donio? Bar ukratko. Nama se ostaje isto. Nama je ovo treći karantin. Još smo malo slobodniji nego što smo bili. Inače, produžio raspust. Zatvore škole. Cijela škola. Zatvore škole, produžio raspust. A cijel... Ne, je produžio dve nedelje. Jeste, pa tri nedelje. Tri nedelje? Ne, tri. Je? Tri nedelje. Stavio je raspust, normalno je raspust dve nedelje i zavisi u koje sezone francuske tebi je raspust. U tom regionu, pošto je francuska u to vreme, ima određeno vreme za svaku zonu. Kad je raspust, nikom se ne poklapa. I ili se poklapa jedna nedelja, tako nešto. I sad su tri nedelje za celu Francusku iste. Ljudi će poludeti. Za Uskrs smemo da idemo gde hoćemo, da, iz našeg regiona. Da. Po cijeloj Francuskoj, imamo te neke potvrde, u suštini sve je ostavio nama na odgovor. Sve staro, ništa novo, eto. Ako hoćete vidjeti. Ako vam se ovaj video svidio, obavezno ga lajkujte, subscribeujte se i komentarišite. I prijavite se na naš kanal. Ćao.